Gospodine Vidoviću, prvi put razgovaramo ovako na terenu posle treninga. To je bilo nekada pre 11 godina, možda malo i više. A ovo je 10. dan od kako ste u Pirotu. Malo se igram ovim ciframa. Osvojili ste prve bodove u Paraćinu. Pa ja se nadam, posle svega kad se okrenete i posle tih 11 godina i ovih 10 dana, da se niste prevarili. Ono je bilo neko drugo vreme u kojem se pobeđivalo i atmosfera bila drugačija. A šta ste sad zatekli? I sad nam je osnovni cilj da pobeđujemo. Ono što sam i rekao sam i pre neki dan, mislim da sam zatekao jednu grupu igrača dosta korektnu, dosta dobro selektiranu i za ovaj ran takmičenja mislim da imamo dovoljno kvaliteta da možemo da pravimo ono što ste rekli, uzeli smo prva tri boda, oni su pre toga već dve utakmice dobili, znači tri smo dobili u kontinuitetu i nadam se evo, da ćemo da nastavimo u tom ritmu. Dobro rade, zdravstveno smo svi smo prisutni, znači to je jako bitno i osim malog Đorđevića koji ima jednu dužu pauzu, ali generalno ova grupa igrača koja je 10 dana bez jednog problema, bez jedne povrede, tako da se nadam da ćemo da nastavimo tamo gde smo stali u Paraćinu. Piroćanci mukuju, da tako kažem, čekaju da se vrate ona vremena iz vašeg i Vegnjinog onog perioda, tako da ova Srpska liga je za njih, ja bih rekao, jedan prelazni period. Da li ga vi tako doživljavate? Srpska liga je trenutno realnost. Mi smo tu gde jesmo i moramo što pred to da ne da shvatimo, nego da prihvatimo i da uzmemo u obzir sve okolnosti. I ono što sam rekao igračima, neuporedivo lakše igrati ovde. Jem si domaći, tem su treni takvi. Ono što je negde problem ove lige su negde uslovi u nekim, ne svuda, ali uglavnom uslovi za igranje utakmice. Ali mi smo trenutno tu i moramo... Evo sad je oktobar, nadamo se da ćemo već tamo sledeće godine u maju ili u junu pričati neku drugu priču. Mislim da Radnički mora da nastavi da funkcioniše i organizaciono i stručno i što se treninga tiče, kao da je prva liga, samo svako možda napravi neku razliku i možda napravi razliku u odnosu na druge klubove koji su trenutno u rangu takmičenja. Mislim da je to trenutno prisutno. Ozbiljnost je maksimalna, rad je maksimalna, znači ovi momci stvarno sve ispunjavaju kao da su daleko van ovoga, ali što se tiče publike navijača, eto, sticaj okolnosti je takav da smo trenutno ovde, nadamo se da ćemo što pre napraviti taj iskorak napred i doći, to sam rekao im kad sam dolazio na neki nivo gde bi Radnički trebao objektivno da igra u ovom momentu. Znajući vas, vaš rad, način razmišljanja, često razgovaramo, imam utisak, rekli ste da je grupa selektirana dobro, imam utisak da je treba podići samo onaj pobednički duh, mentalitet i, kako ja to figurativno kažem, da tamo gde odu kažu dobar dan, mi smo došli da vas dobijemo, kao što je bilo u Paraćinu. To je malo teže, ali... To je teže, ali generalno mislim da to svaki igrač mora da raščlani. I pričamo o tome i na sastancima i nekim analizama kratke koje smo imali posle ove utakmice. Mi moramo tako nastupiti jednostavno i kažem vam, sigurno da ovi igrači imaju kvalitet za to. Jako je bitno da ti imaš kvalitet pa da tu negde tu barijeru, da kažem psihičku ili neku, prebrodiš. Drugačije bi bilo da ti nisi dobro odradio neke stvari, nisi dobro odradio pripreme, da nemaš dobar ritam pa da hoću da dobijem nešto, to bi više bilo nešto usiljeno, nešto što ne znam, ali ovako, nadam se da će oni to dobro da urade. Mislim, eto, već sledeće teško gostovanje imamo već u Leskovcu posle ove utakmice. Generalno svako je teško, ali nama je svaki bod ogroman i ne daj Bože neki kiks koji se desi je nama veliki zaostatak u svakom momentu. Tako da radimo na tome. Mislim, neko će to manje, neko više prihvatiti. Nadam se, eto, da će ti iskusni igrači koji su tu, Ristov koji je kapiten, onda Bojan, Marković, Golman Stamenković, Tolić i ta ekipa koja je već dugo tu i koja je imala i prvoligaškog iskustva. Tolić, jeste, rekao sam da uspeti ove mlade momke da trgnu nekim situacijama, da im pomognu i u slačionici na terenu i oni bi bili, Stojković se sad vratio eto, sa kvalitetom, iskustvom, Jordan. Znači, imamo mi tu dosta materijala i dosta igrača koji bi
nekim svojim i stažom i iskustvom mogli da pomognu ovima i da negde budu predvodnici i nosioci te priče. Znači, jako je bitno kako će igrači odreagovati i kako će izneti sve to. Oni su generalno ti koji proizvode. Ja sam razgovarao sa nekima od njih, svaki trener ima svoje karakteristike, svoj način rada, njima odgovara ovo što vi radite. Da li uspevate da izvučete maksimum iz njih ili idete nekako postepeno? Što se tiče i tima i nekih dilema i tako dalje. Dobro, objektivno ako ćemo da pričamo, dilema uvek ima, ali će ih biti vjerojatno manje kako prolazi vreme, kako budemo više vremena provodili kroz rad i kroz utakmice. Pre svega kroz utakmice, mislim da trening negde može da zavara, može da se učini da neko nešto može da napravi, a kad dođe nedelja ili kad dođe to što treba da se iznese, da to ne bude tako, ali mislim da su utakmice te koji će mnogo odgovora dati, bar meni, jer sam eto koliko desetak dana. Radimo nekako onako, kako otprilike gde god sam radio, radio sam tu, manje ili više slično. Oni to dobro rade, dobro ispunjavaju. Eto, ja se nadam da će sve bolje funkcionisati kako vreme bude prolazilo i da ćemo se podizati u tom smislu nekih zahteva koji će oni prihvatati. Što ih više puta budemo ponovili, oni će to bolje usvajati, brže usvajati, mislim da će to biti okej. Vraćam se početku i onom vremenu kada ste bili ovde sa Vignjevićem, dosta toga se promenilo, ali za ovih 10 dana jeste upoznali onu pirotsku navijačku fudbalsku strast. Jeste ponovo, da tako kažem, obnovili? U gradu? Pa u gradu, eto, tu i tamo, ne nešto specijalno, eto, vidjet ćemo kako će da bude u nedelju, ali postoji ta grupa ljudi ili nekih ljudi koji su u to vreme bili oko kluba i bili u klubu ili ne znam i koji su, eto, imaju tu neku dobru energiju i želju da radnički dobro funkcioniše. Sad, ne kažem ja, može klub dobro funkcionisati u ovom rangu, ali opet se vraća na to da nije mesto radničkom u ovom rangu, ali ima toga. E sad, nadam se da će da bude više takih ljudi i jako su potrebni i klubu i gradu, da daju tu energiju, da pomognu koliko god mogu, mislim, ne u nekom smislu, znate o čemu pričam, nego eto, da budu tu, jer jednostavno i bitno je da ljudi prepoznaju i da ovi igrači prepoznaju neku podršku. Nadam se da će to u nedelju da bude i što se tiče publike. Rekao sam i pre neki dan, oni su tri utakmice, tri pobede bez primljenog gola. Eto, nadam se i pozivam navijače da dođu i da im pomognu da i u nedelju to odradimo kako treba.